jel možemo da očekujemo i petu sezonu? Mislim da da, po trenutnim stavovima televizije, da. Za štire živjeti. Petu, zavisi kad ćemo početi petu, pošto ja treba da radim sad u Pužu na proleće, ovaj, i treba u Nišu da radim neku predstavu, tako da ja tako budem radio baš u tom trenutku u Nišu, kad bude počelo da se radi fizički, neću moći, pa opet neću režirati, ali ako budem slobodan, verovatno da. Kako ti biraš glumce za svoje filmove, serije i za pozorište? Prvo što radim, to je idem na sve, ne na sve, ali na veliki broj ispita studenta glume fakulteta svih mogućih. Novi Sad, BK, FDU, naravno, savremene umetnosti, lepe umetnosti i ostalo, tu vidiš nove mlade ljude. Od kojih, na svakoj klasi je jedan koji iskoči, izdvoji se i kažeš ovaj nam je dobro za to. Krug sam sad radio, režirao film, tako smo uzeli Ivana Perkovića koji je u Banja Luci završio glumu. Prosto sam potpuno neke druge akademije čovek, ali uzeli smo ga za glavnu ulogu. Tako da, na Crni leptir, niko nije dobio ulogu ko nije prošao kast, čak i zaposleni u pozorištu na Terazijenu. Rekao sam, imate ovih 35-50 uloga, izvolite, prijavite se za šta hoćete i to je to. Jeste ti prvi red koji tražio tako otvoren casting za sve? Bez protekcije, ono, evo... Ne, nije bilo, apsolutno, ja sam puštao da drugi ljudi gledaju druge. Dođite, evo, zajedno sa mnom, uradite vi, sad dođeš i ogledaš kolegu partnera koji radi. Evo, zajedno sedimo da vidimo. Svima je u interesu da bude dobar cast. Dobar cast je pola posla. Meni posle lakše kao reditelju. Tako da, samim tim, ovaj, na Terazijama, evo, najveći ansambl ikad u pozorištu na Terazijama, to je najviše učesnika, nema ni jedan čovjek da je pozvan i rekao, hoćeš da igraš tu ulogu, dođi. Mita Ilić, koji je prvak Narodnog pozorišta, došao je na audiciju. Makedonac, koji nam igra glavnog negativca, on je došao na audiciju za Aleksandra, za glavnu ulogu. Ja kad sam ga video, kakvu dozu šarma on ima, ja sam rekao, idi probaj odmah Filipovskom. Kaže, on je negativac. Ja rekao, da, to mi, idi probaj glavnog negativca. I on proba, publika ga obožava. Napravio je ulogu života do sada, Žarko Dimovski. Znači, igra negativca, a publika ga obožava. Potpunu kontru je uradio. Tako da, svako ko je došao, bukvalno je samo selektovan. Ti ideš tu. I onda kad smo negde imali da se biramo između troje četvoro, drugi krug kasta za to troje četvoro, dođe umetničko veće pozorišta, dođu kolege koji već igraju u projektu, koje su već izabrane, ajmo svi zajedno da vidimo u odnosu na partnere ko kome kako leži i da vidimo koga biramo. Svi zajedno radimo taj projekat. I svi zajedno moramo izaći s tim projektom. Ne, ja sam odlučio. Tako da, eto, to je cast kad se radi za seriju, za film, to pozovem apsolutno sve, otvoren cast, dođite, nije ono dirigovan vas troje, dođite, neko će se pojaviti prosto, uvek se neko pojavi za neku ulogu koja iskoči u odnosu na ostalo. I ti to vidiš, recimo. Apsolutno, to se odmah primeti. To odmah se vidi. Pa evo, na primjer, za igru sudbine, Snežana Savić je trebala da igra Lilu, po mišljenju ljudi iz produkcije i ostalo. I došla je Danica Ristovski, obučena sve, glas, sve kao Lila. Svi su ovako kao... To je to. To je Lila, Snežana Savić kao glumica koju svi znamo, sve šta je radila žena u životu i ostalo, samo su rekli produkcija, moramo napisati Snežani drugu ulogu. Jer prosto da ne izbaciš iz projekta, a imaš Lilu, kraj, to je bolja Lila. I nema tu ljutnje, prosto, eto je ta starija garda glumaca i ostalo, nema se ljuti da li je ona Lila ili nije Lila. Prosto je bolje neko radio, taj lik lego mu je bolje i taj lik treba to da igra i kraj. To je ta osoba treba da igra taj lik. Znači, kod tebe ne može da se dobije uloga preko vese? Pa ne znam šta treba da se desi. Evo prvo i osnovno. Evo, zamisli... recimo, studirao si režiju i sad generacija glume pored i ti kažeš, Pa ne, to je ono što sam ti pričao, prijatelji. Ništa mi ne znači da nekom daš ulogu ko nije dobar u toj ulozi. Zato što sutra u predstavu kad neko bude gledao, kaže ova je loš, kaže zna da sam ga ja kastovao loše. Šta će meni da mi kaže neko ova je loš? Druga stvar, znaš koliko ljudi želi da igra u igri sudbine? Najgledanija serija. Evo, ti sad treba, zoveš me, hoćeš da igraš u igri sudbine. Da li misliš da ti, da ja tebe ako ubacim u igru sudbine, ulogu koja tebi ne leži, znači tebe će auditorijum milionski da zapamti kao neko ko je loš glumac. Ne kao neko ko je ušao u igru sudbine. Nego ti ako među igru sudbine uđeš i ne valjaš kao lik, svi će da te zapamte u najgledanju seriju, ti nisi uradila dobar lik. To je tebi loše, ne meni.
Tebi je... Daj, reći, gde si našao... Pa ne, meni će kažu, gde si našao ovo, sve ostalo. Nema pojma, a tebe će svi da zapamte kao neko koji je odigrao pogrešnu ulogu. I neće te, to ne da ti neće biti plasiranje za dalje nešto da radiš u životu, pogotovo kod mladih ljudi. Za stariju gardu, ajde, to oni uradili su već sve, znaju ko su, šta su i ostalo. Ali za mlade ljude, kad uleću u najgledaniju seriju, on mora bude tačno to. Ako nije tačno to, sam sebi kopaš rupu. Evo ti, evo ti uđi, evo stavit ću te. Ima protekcije u momentima kad se, kad radi ljudsko sažaljenje i ostalo, kad znam da neko teško živi, kad znam da neko ima problem stvarno sa svojim bivstvovanjem, ima ženu, samohrana majka ili ostalo, evo to i Žarko što kaže, ono, na takvim ljudima ne možeš da ne učiniš, ali onda trudiš se da ta uloga koju već daješ ili ostalo, da to bude što približnije toj osobi. Kad imamo situaciju da produkcija hoće, kaže Žarku, smanji 10 likova napolje, izbaci. Lakše nam je zbog priče i svega ostalog, on u tih 10 likova ima ljude koji su samohrani roditelji i ostalo, on samo kaže, ja to neću učiniti. To učinite vi kao produkcija, ja to neću da samo prestane da pišem te osobe, neću to da radim. Tako da, to su situacije kad prosto neka ljudskost dolazi do tebe da ti moraš da, ne moraš ništa u životu, ali prosto opredeliš se da nekome pomogneš, da nekom izađeš u susret šta god da je u tom trenutku. Ali dokle god, i to kad radim tako da ne remeti projekat, da ne ubaciš, nije, onda i toj osobi nije bitno da igra glavnu ulogu, njoj je bitno da igra bilo šta, samo da ima neki prihod od čega će posle da živi ili bilo šta. I da bude deo tim. Tako je. Tako da, eto, to su situacije. Pa rekao si ko su ti omiljeni srpska glumica, ali ajde ponovimo. Ovo i filmski pozorišni glumac i glumica. Filmski, eto, uzet ćemo Radu Savićević, filmski i Čkalju. Pozorišna omiljena je Sveka Sablić, eto da kažemo. Ili Trivalićka, ali ajde Sveka Sablić, pošto je starije garda. A pozorišni muški, pa on je filmski, mislim, uzme Štatića ili Batu Stojkovića, eto, Bata Stojković, nek bude, to su nešto što, teško da sad možemo, Glogovac, eto, Glogovac je poslednji bard glume, poslednji najmlađe generacije, on je bio talenat koji je to van serijski talenat i da imaju ljudi poštovanje, gospodin glumac, što bi rekli, da imaju ljudi poštovanje prema njemu. Ovi sve generacije ispod, nemaš uopšte tu vrstu kao hijerarhije, evo ga, ovo ti je merilo glume. Je li teško raditi sa ljudima? Nije ukoliko su spremni da isprate ludosti, u smislu koliko su, što Vujićka viče stalno, proba je da se proba, zato se i zove proba, ali probaš pa vidiš, samo da dozvoliš da probaš bilo koju suludu ideju reditelja, šta god, probaš, pokažeš, ajde, ovo valja, ovo ne valja. Nekad iz te probe ispadne nešto, odvučete u nekom smeru dalje što će uspjeti. Tako da, ne mislim da je teško, samo je teško držati pažnju. To je teško. A je li ima glumaca, recimo, koji ti se ovako privatno ne dopadaju, ne voleš ih, a mora si, recimo, da radiš sa njima, zato što su odlični glumci? Ili su te nervirali? Ne, nisam morao, nego sam želeo, a imam to u svakom projektu. U svakom projektu, to je ono, kad izabereš ulogu, kad znaš da je neko za neku ulogu, imao sam situacije da ne govorim sa čovekom. Privatno ne razgovaram, a igram i glavnu ulogu. I, znači, pre nego što je počela predstava da se radi, mi ne razgovaramo, ne govorimo, posvađali se. Ali igram i glavnu ulogu u projektu. Zato što znam da je on ta uloga. I to je to. I komunicirate. I nema profesionalizma. To je onda u stvari još veća čar umetnosti, to je veća čar profesionalizma, jer tu profesionalizam dolazi na maksimum. Apsolutno na maksimum. To prijatelj ti nijedan neće uraditi tu vrstu profesionalizma, uvijek će biti to nešto poluprivatno. Ovde, kad znaš da ne govorite, apsolutno je sve na maksimalnom profesionalizmu i ne možeš da pogrešiš.
Pa imaš neke zanimljive anegdote sa snimanjem? Nečeg što možda se seća, možda igra sudbine ili pozorišna predstava ili... Pa ne, igra sudbine imamo na svakoj sceni. Da, ispričaj neko. Na svakoj sceni imamo razne, pa isto anegdote, to mi plačemo od smeha, ne možemo snimiti scene po 10 minuta, Kika je, ovako se zasmeje Tura, ili ja koji se trudi uvek, to je on, kad lupam, on snima, mi svi glumimo, u trenutku kad snimaju moj krupnjak, to kako on, znači ima repliku da kaže ne, ovako da mi nešto odgovori, kaže ne i to je to. Sad ja kad glumim i pitan ga nešto, on dva minuta pre toga priprema, ovako da bi rekao ne, to se ni ne vidi u kadru, niti bilo šta, ali on i trudi se da mene zasmeje. Tako da, tih podmetačina raznih u smislu da bi nama bio dan brže prošao i ostalo, to ima na svakodnevnom nivou. Ali, anegdote kao anegdote, pa, ne znam sad konkretno šta, bukvalno na dnevnom nivou su anegdote od toga da ono glumac neki koji treba dođe na set nije na tom setu nego su ga poslali na neki drugi ili pošto mi snimamo u 16 studija ono ili svi se skupimo nema tonca šta ćemo snimamo to su prosto glumce neke... obukli za drugi film nisu poslali kostim, otišli svi, fali jednom glumcu kostim, on u privatnom svom, potpuno, eto, to su anegdote, pa onda čekaš. To je na dnevnom nivou, jer prosto na takvoj količini od 500 ljudi neko mora da zezne u šrafu, što bi se reklo u tom mehanizmu, jedan mora da preskoči nešto, da li fali separat, da li fali prevoz, da li nekog nije pokupio, da li... prosto ga je odveo nekog pošalješ, pitan, znaš, glumac pita, sam završio, jesam i on ode kući, a on ima još 3 scene za 2,5 sata, ali mi je prosto, ona je mislila u tom trenutku da jeste završio sad, da je bilo pitanje za sad, konkretno za ovu scenu da li je završio, a on je skapirao da treba da ode kući i da je slobodan. Pa pritom je, Tureli se desilo, otišu u Novi Sad, pošto on živi u Novom Sadu, otišu u Novi Sad, gde si, kaže, pa evo me kod kući. Vraćaj se nazad, zato što on je pitao, sam gotovo, i rekli, gotov si, u smislu mu skinu bubicu, pa odmori ruče, pa posle se vidimo. Ali prosto, eto, to su svakodnevne situacije koje mora i da se desi. Kako si sa ekipom serije Igra sudbine? Odlično. Da se družite privat? Apsolutno, se družimo, idemo zajedno na, ono, kad god je neka pauza u snimanju ili bilo šta, idemo na razne te banje, konkretno najviše u Vrnjačku banju, pošto tamo radim filmski festival, izvršni sam producent filmskog festivala u Vrnjačkoj banji. I onda najviše tamo idemo, tu smo se stvarno sprijateljili sa svima i banja trenutno kao turistička destinacija enormno napreduje posljednjih 5 godina što se tiče svega. Evo sad i Đoković tamo pravi i gondolu i sve ostalo od Dogoča. Napravili su sad panoramski točak najveći u Srbiji. To možda... Nemamo u Beogradu uopšte. Pa bio je ovde na Kališu, ne znam da li još uvijek ima. Nisam... Da, ali tako da banja se ozbiljno razvija, turističko mesto, hotele su digli, imaju 6-7 hotela sa po 5 zvezdica, to je sad jedna jako lepa destinacija gde može da se ode. I ovo se ostalo što se tiče publike, gde god odemo, to je ono druženje u nekim hotelima, druženje sa ljudima koji prate Igru sudbine, tako da trudimo se uvek da idemo to zajedno, ko kako se uklopi kad, u zavisnosti kad ko igra predstavu, jer mi kad ne snimamo i dalje ide pozorišna sezona i dalje se igraju predstave. Jel imaš neprijatelje u filmskom pozorišnom svetu? Da, u svakom. Svako ih ima. Baš zbog te sujete, ali pogotovo što to ide na nivou zavisti, to jest na nivou kako on sve radi, kako je on i filmski festival, i Niš, i Terazije, i ostalo, kako, eto, njega gura i ostalo. Apsolutno, kad bilo koliko me poznaje, zna da mene niko ne gura, da sam tvrdoglav i uporan kao mazga. Da sam u stanju da dođem kod direktora pozorišta svako jutro u 8, narednih 3 meseca, dok me ne primi unutra. I onda mu kažem, hoću da režim ovaj tekst. I onda neko, zamisli, 3 meseca te svako čeka ovde u 8 ujutru da gostuje u tvojoj emisiji. Anonimus da je. Da te 3 meseca čeka svaki put ispred vrata, ti bi mu 3 meseca i prvi dan rekla, uđi da gostuješ u emisiji, ja u pičku mezu. Sigurno, to bi se sigurno desilo. E, to je poenta, ako nešto stvarno želiš da radiš i uporan si i znaš zašto želiš to da radiš, baš taj tekst, baš tu predstavu, nema teoretske šanse da te neko ne primi, samo je, to je ono, nema ni jedna loša reklama, sam imamo nedovoljan broj emitovanja. Svaku ćeš reklamu zapamiti, isto tako, nema ni jedna
loša stvar koju treba da, koju hoćeš da uradiš, samo nedovoljno puta si pokušao da se to desi. Ako stvarno želiš da se to desi, desit će se. To me podsjeća na, kako vam kažu, srpska posla. Oj, samo komši da crkne krava, nema veze što ja nemam, ali nek njemu crkne krava. Onda ću da uživam. To je ta evo, ja sam na faksu imao još tu kako Marko stalno ide asistira Egonu, Skerliću, ne znam, sve neke velike projekte predstave u svim beogradskim pozorištima, ide tako što uzme, zove telefon i pita 50 puta. Kad radiš sledeći projekat, kad počinješ, mogu da ti asistiram. Kad radiš sledeći projekat, pa se dogovoriš, pa ne znam šta, s jednim, drugim, trećim. Pa onda kad jedan vidiš da je nešto na pola, onda zove Megona, kažem, Megone, pozovi Skerlića, recimo, da sam dobar asistent, nek me pozove da mu asistiram na tikvama. Pa me Skerla pozove, kaže, ajde, dođi. Pa. Najbitnije u našem svetu je uspostaviti kontakte i imati ljude sa kojima radiš, da ljudi žele sa tobom da rade. A onda ovi što nisu uspostavili kontakte, naš svet je takav, čim se malo ne krećeš po pozorišnim krugovima, naprimjer, čim se ne krećeš po tim proslavama dan, pozorišta, ne znam, premijera i ostalo, ljudi zaborave na tebe. Čak i da si odličan glumac, prosto, evo, kao reditelj, ja kao reditelj, glumcima uvijek vičem, javljajte mi se s vremena na vreme, pošalji poruku, taman da ne želiš da me pitaš kako sam. Taman da ne želiš bilo šta, reaguj na neki story, na bilo šta, iz prostog razloga i godišnje izađe 500 glumaca u Srbiji. Za sve projekte u Beogradu ti je potrebno 100. Znači 400 je već izvisilo. Prethodnih 20 godina izvisilo je 10.000 izvisilo. I onda se svede na to jedan isti krug ljudi, a ima dobrih glumaca, koje prosto, evo sad, da to ne radiš, ne padnu mi na pamet zato što prosto nemam ih skoro u svom viđenju na nekoj premijeri ili na nečem. Uglavnom je to, evo, ja sad radim novi projekat u Pužu, tu su ljudi koje sam skoro viđao, baš skoro viđao na nekim, evo imam neke, dvoje, troje novih, ali sam ih skoro video na ispitu glume, na premijeri u pozorištu i ne znam gde. I onda su mi tu sveže sećanje, pamćenje, aha, oni su za tu ulogu, ajde da dođu na kaz da probaju. Inače, prosto, verovatno imaš 50 za istu tu ulogu koji su dobri, sigurno i tačni, ali trenutno meni u glavi nisu. Pa nekada je ranije bilo pre 20 godina mnogo teže i manje projekata. Pa zato što nije bilo, ali nije bilo, ima mnogo projekata, druga stvar, ima mnogo akademija. Nekada je bio samo FDU i to je prosto od tih 700 prijavljenih primi se 10 i to je to. Sad imaš toliko akademija da ti od 700 primiš 500. Kao i pevač. Pa. To je problem naše, na modernom doba gde sve ide, sve smo sve brži, brži, brži i sve ima mnogo. Ne možeš više da dođeš do izražaja od količine ponuđenog. Serija trenutno toliko ima da više ne znaš šta gde da pratiš na televiziji. To je tolika hiperprodukcija odjednom postala da prosto ne možeš više, teško je da se izdvojiš da kažeš evo ga, to je. I fale porodične serije na televizijima, apsolutno fale, kao što su Sreći ljudi, Bolji život, Vruć vetar, slažem, ostalo. Takve serije koje nisu hiperprodukcije, koje nisu 500 epizoda, nego 12 epizoda sezona, serija, sedneš, gledaš, nedeljom uveče znaš da je serija i ostalo, porodična serija koja nije kriminal, koja nije thriller. Sad smo sve u kriminalu i thrilleru, 250 poslednjih serija, sve thriller i kriminal. Pa koji je tvoj omiljeni domaći film? Domaći film? Pa, ne znam, eto, ko to tamo peva, na primjer. Pa svi ti stari, Balkanski špijun, ko to tamo peva, Sabirni centar. Šta ima tu? A sad mi pao Bac Stojković, Varljivo leto. Varljivo leto, pa to... Kad ali, kaže, danas zeleno, sutra... Danas zeleno, sutra... prek sutra, jel te... Ne, danas crveno, sutra zeleno, prek sutra, jel te žuto. A njemu guska. ali, ne, to su, eto, to su ti filmovi koje su replike toliko kultne, da na pamet znam, ja ne znam koliko sam puta odgledao sve te filmove, profesionalac isto, ali ovaj... Kogod repliku kaže, ja ću ti kažem sledeću repliku. Bilo kog tog filma, ali bilo kog, bilo koju repliku, kogod nešto, to su, eto, i tu ima, evo, Berček, na primjer, ima to isto, to ona, što sam pričao, taj bezobrazluk u glumi, kad on, ko to tamo peva, na sahrani nepoznatog čovjeka, rida suza i plače. Znači, to sigurno nije smislio, ne piše u scenariju da neko na sahrani nepoznatog čovjeka plače i sve snage, nego on smislio u tom trenutku i prošlo je kao štos. Tako da, ovaj... Kažu da je ceo film napravljen kao štos, ono, da su se samo ove, nisu se držali teksta, nego su improvizaciju radili. Pa jeste, da, nešto, Draga Nikolić je dobio tu ulogu tako što on nije znao da peva uopšte. On nije umeo da peva, nego on igra šlager pevača.
ali je to saopštio ljudima tek na, tek na snimljima. Kad su ga izabrali za ulogu. Tako da, to, i onda. Tako da, može sve samo ako veruješ u to što... što... A, mora, presudno za glumca da mora da dobro igra, ne, da, to ne. Da peva, da svira nešto. Peva, svira nije presudno. Žonglira. Ne, ne, to, to su sve već, to je sad za musical je presudno. Za musical prosto te u startu kažeš može, ne može. Mi kad smo radili cast, ja sam prvo radio cast ovaj, na Terazijama, prva dva dana smo radili, odigraju dramske scene, odigraju sve što treba i onda kažemo ajde pevajte. I onda sam treći dan ovaj, sedim tu s Vesna Šovac koja je direktor pevačkog sektora i ostalo. Kažem Vesna što ne idemo u kontrasmeru, ajmo prvo pesmu. Jer ako ne može pesmu, što mi gubimo vreme da gledam da li neko kako neko glumi i ostalo kad ne može da igra u ovoj predstavi, kraj. Jer obrnemo, ajmo prvo pesmu, odmah vidiš, može, ne može, može, ne može. I onda ovi koji može, ajde onda uzmemo pravamo igrački deo, odnosno pravamo glumački deo. Jer tu moraš da imaš sva tri. Ako nemaš sva tri, ne može. Nisi prosto za musical, nisi. Džabe što možda budeš čarobnom glumac. Nikola Simić je, na primjer, on je bio antisluhista. On nije mogao ton da pogodi. Ali je bio toliko čarobnom glumac u producentima, igrao je u musiclu, da je on kroz recitativ pričao pesme, pričao priču pesme, da ti svaku pesmu je on ispričao i odglumio kao da zna da peva. Ali to je jedan poseban dar da ti toliko ne znaš da pevaš i da napraviš da to niko ne primeti, to je van, van serijski talent. Eto, Nikola Simić je jedan glumac koji, to, koji nisam spomenuo, ali to je koliko ima tu. Eto, Tesna koža, filmovi. Da, da. Žikina dinastija, Gidra, pa ne, ne, pa ne, ne. I ti svi stari filmovi, tu retko koji film možeš kažeš, ovaj film ne valja. Baš zato što nije sniman u hiperprodukciji, nego je to po, odvojeno po 10 dana za jednu scenu. Ti, mi danas da uzmemo da snimimo ovo, pa sutra vratimo opet, pa preksto opet za 5 dana, toliko ćemo puta ispraviti, da, je... ispraviti razne stvari, da na kraju ćeš dovedeš do toga da je stvarno i savršeno i perfektno i sve ostalo. Bilo je drugo vreme. Koji beš je film sa Batom, Bata životinja, kada kaže tuberkuloza, bod za stan? Milena Dravić... Nije vruć vetar, nego je sad mi je Ljubavni život Budimira Trajkovića, nešto, i to je dobar film. A, mislim, to je bilo takvo vreme. Ove, tuberkuloza je, kad, kad Ljubiša Samadžić. Da, da, da li je to? Tuberkuloza, to je vruć vetar, bre, kad, kad, kad ulazi u frižider da bi se razbolao. To se tušira, pa uđe za uzira. Tuberkuloza, dva boda. I kad kupuje čkalja Skin Life Lotion Emulsion for Oil Skin, kad ga šalje Vesta Čipčić, pa to su, mislim, čarobne replike. On se svađa preko pomade i ostalo, on se svađa sa ženom. Mislim, to je potpuno čarobno. Ovi, tvoja impresivna pozorišna karijera, znači neki smo gde se radi, u kojim pozorištima, je li ima neka preporuka za, mislim, omiljena tvoja predstava koju si režirao, recimo koja ti je posebno draga? Lepotica i Zverko, pozorište Puž. To je nešto što... To je primer predstave kako, kako se za decu ne glumi za decu. Nego oni maksimalno svi igraju kao da je velika scena Narodnog pozorišta. Sa tolikom dozom ozbiljnosti, jer iz prostog razloga nije deca, deci je najteže držati pažnju. Deca nisu glupa. Pogotovo u ovom vremenu gde sve je hiperaktivno i sve ostalo, ovaj, dete, da bi mu zadržao pažnju, mora da gleda nešto što je kvalitetno i što ga interesuje u tom trenutku. I onda, ovaj, čim kreneš da im se kreveljiš ili bilo šta, to automatski ono, ponjanjave, mama daj bombonu, žvaku i ostalo. Ako maksimalno kad igraš sve ozbiljno i prate, prate to sve. Tako da, eto, Zverko. I Leptir je svakako, Crni Leptir, pozorište na Terazijama, to je svakako nešto što, što prosto kad dođeš u pozorište, prva scena otvori se zavesa, taj boks meč i vidiš 300 ljudi na sceni, više nego u publici, što bi se reklo. Ti kažeš, kako se skupiš ovi ljudi večeras? Znači, već je impozantno samim tim što se tolika količina ljudi našla na sceni. Samo to pa kažeš, evo, dao sam karte da gledam 3,5 sata, 300 ljudi nešto rade na sceni. Koreografije, ostalo 3,5 sata, da.